66. Međunarodni Beogradski sajam knjiga je najprezentativnija književna manifestacija u ovom delu Evrope. Međunarodni Beogradski sajam knjiga je jedna od najstarijih i najvažnijih književnih manifestacija u regionu. Sajam obrazovanja i nastavnih sredstava su mesto promovisanja učenja kao doživotnog procesa i ukazivanja na značaj školovanja i usavršavanja. Formalnim i neformalnim obrazovanjem, doživotnim učenjem, transferom znanja, negovanjem talenata, međunarodnom saradnjom. U knjizi Global Women in Business, žene u globalnom biznisu, možete saznati kako žene posluju u globalnom ekosistemu, podržavaju jedna drugu u biznisu, umrežavaju se i kako vode svoje samostalne biznise, koji su im izazovi na poslovnom putu i kako ih prevazilaze. Kristina Snežana Milošević je coach za digitalni marketing, podcast kreator i profesionalni govornik, je jedna od 7 co-autorki koje su učestvovale u pisanju ove knjige. Moje ime je Snežana Kristina Milošević, ja sam coach za digitalni marketing, podcast kreator i profesionalni govornik, speaker, kako da kažem. I veoma sam srećna što sam na 66. sajmu knjiga ovde u Beogradu. Ono što želim da podelim sa vama danas jeste malo informacije o ovoj knjizi Žene u globalnom biznisu, Global Women in Business. Ova knjiga je samo jedan deo moje karijeri gde sam ja koautor ove knjige je sa nas 7 izvanrednih žena iz celog sveta, od Australije, Amerike, Novog Zelanda, Francuske i Srbije. I ova knjiga je zapravo jedan deo globalnog ekosistema žena koje žele da sarađuju na globalnom planu. U ovoj knjizi fokus je na tome, na ženskom preduzetništvu, gde žene žele da radići svoj biznis i gde imaju svoj background u nekom korporativnom sektoru, one su krenule u svoj sobstveni posao i ovde želimo da podržimo sve žene u svetu koje imaju biznis ideju da počnu sa svojim poslom, da prosto osnuju svoju firmu, svoju agenciju, šta god. I ovde je podrška ženskom preduzetništvu. Ono što je zanimljivo jeste da su sve ove žene imale svoje uspone, padove, izazove, kao i svi mi, kao majke preduzetnice, znači žene koje imaju svoje decu, žene koje su završile fakultete pa žele svoj posao, mlade studentkinje, kogod. I ono što je lepo jeste da se kroz network i kroz umrežavanje pokazuje slika sve kako žene mogu da sarađuju globalno. Zato sam izuzetno sam srećna što sam deo ovog projekta i koautor ove knjige. Moja priča, odnosno moje poglavlje se zove Moj put ka uspehu, gde ćete imati priliku da pročitate i srpsku verziju ove knjige. Ova verzija knjige biće izdata sledeće godine, 2024. na srpskom jeziku sa prevodom Žene u globalnom biznisu. I cilj jeste da podržimo žensko preduzetništvo i pokažemo kako žene mogu da podrže jedne druge u poslu, a isto tako i muškarci naravno mogu da nas podrže, kao i žensko i muško preduzetništvo. Ne bih htela da delim jedno i drugo. Mislim da kada bude više informacija o ovoj knjizi, bit ćemo u kontaktu i hvala puno. Koautorke su sa svih kontinenta, od Amerike do Australije i Novog Zelanda. Žena u misiji mora ostati verna svojim vrednostima i svrsi. Žene u ovoj knjizi dele svoje lične priče o tome šta ih je pokrenulo i zašto rade to što rade da bi ostvarile veći uticaj. Ove žene su prošle kroz teška vremena i osetile te emocije straha i nelagode. Pogledale su strahu u oči i preuzele kontrolu nad situacijom. Dakle, šta ih je održalo na pravom putu? Svrha i svrha sa vizijom. Bile su jasne svoje srci, bile su spremne i da se zalažu za istinu i kada situacije nisu u skladu sa njihovim vrednostima i sistemom verovanja. Žene u globalnom biznisu, izdanje knjige na srpskom jeziku u štampanom i digitalnom formatu, biće dostupno 2024. godine.